Jolika Čonka 34 godine radi kao medicinska sestra. Kaže da su poslednje dve, od kada je počela pandemija korone, posebno teške. Trebali smo profesionalno da se ponašamo i mnogo je uticalo i fizički i psihički na nas. Radmila Nešić, predsednica Saveza udruženja zdravstvenih radnika Srbije, kaže da u zemlji ima više od 40.000 medicinskih sestara, te da su zdravstveni radnici tu zbog pacijenata, ali da u vremenu pandemije mora postojati odgovornost svih. Vakcinacija je tekovina, svetska tekovina. Nije ovo prva vakcina. Mi smo svet je vakcinama zaustavio velike pandemije i epidemije. Šta to znači sada? Znači li to da ćemo mi sledećih 5 godina opet biti u prvim redovima, opet biti po 6-7 sati u skafanderima, a neko kaže ja imam demokratsko pravo da se ne vakcinišem. Resorno ministarstvo nastavlja sa zapošljavanjem mladih, najuspešnijih studenata. Najmlađe i najuspešnije studente završnih godina koji su završili fakultete, da njima damo posao, da damo specijalističke studije i da im omogućimo da završe i doktorat. I ove godine će se to ponoviti sada u decembru, će to biti aktuelno. Primit ćemo novih, verovatno 200 lekara, oni koji su sa prosekom preko 9 i one koji imaju prosek 8 i više i oni će isto tako moći da se zaposle i to će biti negde u januaru. Ministarstvo zdravlja je raspisalo konkurs. Na taj konkurs se javilo 1000 ljudi, ja očekujem, ne verujem da ćemo moći svih 1000 ljudi da zaposlimo, ali mislim da će oni najbolji zaista uspeti sebi da nađu mesta i da nastave život u Srbiji. Prema njegovim rečima, ove godine biće uključeni i oni sa prosekom 8 i više, a konkurs je raspisan. Takođe, kao način da mladi ostanu ovde da radi, istakao je i ulaganja u renoviranje i obnavljanje zdravstvenih ustanova.